Bogdanovac, kasnije. Žal za moje srednje dobe. Definisat ćemo koje je to dobe kroz razgovor. Isusa, ako si ikad budem svetio što je to srednje dobe, da. Ali sam ja sada čovjek u... Kako se te kaže, onako... Zlatna srednjovečnost, ne, moje najbolje godine su prošle i hvala Bogu da su prošle. Ali najbolji romani nisu prošli. Tek dolazi ono najbolje, nešto se sprema. Ponela, ako do sad nisam uradio već velike stvari, onda zalud, mislim, pa 53. Pazolini je ubijen, u 53. je umro Warren Oates, moj omiljeni glumac, u 53. je umro moj omiljeni solo pevač Artur Aleksandri, 1.53. Oni su svi već uradili veliku stvar do... Tako da je moj omiljeni pisac umro sa 52. Filip K. Dick, Bora Stanković i Rastko Petrovic u 51. Pa znači, hoću da kažem... O, kakav uvod, da sednemo pa da nastavimo. Da, ovo zaista obara snogu. Bez tog stylinga s tweakerima ili kako već? Da, da. To su... To je Mile Kitić pristup, da. A, dobro, dobro. Pa i pisti moraju da imaju to sad, kao da vodi računa o stylingu. A, pa za mene su stalno govorili da sam ja kralj, kako se kaže, marketinga. Da je apsolutno genije. Da sam ja, niko nije bolje mogao da reklamira magičnog čira. Ja jesam izmislio magičnog čira, da. Dobro. A oni su samo posto rabili mediji, koristili gotov proizvod, to je tačno. S tim što je magični čira zapravo moj književni junak, još u mojim pesama, posle u prozi i tako dalje, jeli? I stalno sam slušao to da sam ja apsolutno to, majster samoreklamerstva i to, mada ne znam, nisam znao da li je to kompliment ili hoću da mi kažu da se ja mnogo hvališem i da nešto tako, nekako želim da im prodam neke stvari za neku džigericu za jetru, ne znam ni samo. Ja sam naručila neko tajanstveno piće koje čeka ovde. Dehjet sam ja prekinuo s tim stvarima. Kad se završila 90. i kad su ovi novi došli na vlast, shvatio sam da više nije zabavno, postaće vrlo zeznuto i tako i bilo, nažalost, tako da sam morao da budem... Šta tu ni alkohol nije mogo više da pomogu? Ne, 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 pa dobro, nikada nisam, ja sam igrao tu igru, to je tačno, jer da biste napisali toliko koliko sam već 90. napisao, a pogotovo što imao sam taj, mislim, ne samo, ja ne znam da postoje, navodno Raymond Chandler mogao da pije i da piše, navodno to važi za Kerouaka, to važi za... U stvari, to važi za sve američke Nobelovce, ali ja ne verujem da je moguće više od jedne stranice, fiziološki puni nemoguće pisati i piti. I uvek sam to govorio ovim mladim piscima, da je boemija, i svima sam to govorio stalno, da je boemija najtruliji mogući mit umetnosti. Poezija još i može, ali proza, ne, to nikome nije pilo vodu, ta priča. Tako da uvek kad sam pisao, ja sam bio straight, kako da kažem, nikako to nije. Znači, nikada zapravo ni jedan jedini red Zoran Ćirić nije napisao, a da je liznuo makar alkohol, verujte mi. To nikako nije išlo. Tako da je mene možda pisanje, tokom 90-ih sam, jer ja sam tokom 90-ih volao da rakijem, imao sam dobru ekipu. Drugo, bilo je u takve vremena, ja sam bio pacifista i bio sam u velikoj manjini. Pa baš je bilo, mislim, ja sam se već po početkom 90-ih, tek sam posle shvatio da sam ja tada digao ruke od ljudskog roda, jer nisam mogao da verujem kad sam govorio da nije, nema tu šale sa ratom, ne može da, neće niko rešavati pitanje, oni su, znate, to je, sve je to našlo posle mesto u mojoj literaturi, tada ne, tek kasnije. Taj ratni zaplet je bio nešto što niko nije mogao da očekuje u vreme kad ste stasavali, jel, kao rodili se u jednoj zemlji, a živeće ste u nekoj drugoj, trećoj, petoj, preimenovanoj. Mogli ste da ne odete iz Niša, da ne promenite adresu stanovanja, a da promenite pet država. Je li idilično izgledao bar taj početak, taj put do kultnog pisca? Kako je izgledalo to roditelji odrastanje? To je, pa znate šta, to je jezgra svega toga. Ja sam rođen 1962. godine. Dakle, to nije slučajno, ništa nije slučajno. Ja tu imam jednu kalvinističku crtu, dakle, predestinacija se važi. 1962. godine karijeru počinju Beatlesi, s kojima sam uvijek imao čudne neke nesporazume, ali naravno da sam ih jako voleo i vremenom shvatio koliko je to prevratnički bend i koliko je to značajno i moćno. E, ali te 1962. godine, John Wayne snima najelegičniji western na svetu, čovjek koji je ubio Liberty Valance. Ja sam to kao dete gledao i već plakao i tada. I danas plačem, čim počne špica, ja plačem. I 1962. godine Sam Peckinpah je snimio oproštaj od tog starog westerna na drugi način, čovjek koji je izvršio taj glavni prevrat u toj western estetici. Dakle, on je film Pustim popodne sa Randolphom Scottom i Joel McCreom.
I te 62. godine se neslučajno rodio njihov najfanatičniji sledbenik i najbolji učenik Zoran Ćirić, alijas Magični Ćira. To je to. Zoran Ćirić je rođen na Ledenoj steni, u jednom predgrađu. Ne možete reći da je to radničko predgrađe, jer su sva predgrađe u Nišu tad bila radnička, ali kad kažete radničko predgrađe, vi sad, u stvari, to znači polutanska predgrađa. To je porodična kuća moje majke bila i mi nikakav rod nikada na selu nismo imali. Majka mi je baš Nišlika, autokt, mislim, rođena tu. Ali, uglavnom, rođen sam u trećoj ulici na ulazu u grad iz pravca Kape doma. Ali nekad se govorilo na ulazu, kad se ulazi iz pravca Skoplja, jer tada nije bilo zaobilaznice, jeli. I sve te turke sam ja gledao, jer tu su prolazili, Bog mo, Dakle, treća ulica na ulazu u grad. Ja znam šta znači kada Bruce Springsteen, kad sam puno godina kasnije, zapravo u gimnaziji, kupio ploču, Bruce Springsteen, njegov inače najbolji album, 78. godine, koji se zvao Tama na ivici grada. Ja znam šta je to Tama na ivici grada. Odrastao sam u toj tami ima puno svetlosti. I, dakle, nije to bilo zapravo predgrađe, to je bio geto. I ja sam se nekako naučio da živim u getu. Prvih 14 godina života ja sam proveo tamo i gledao onako na centar grada kao nekakve malo udaljene svetlosti Velegrada. Znate, bukvalno to je bilo neko udaljeno svetlo. Ipak je taj centar bio nekako osvetljen iz perspektive Ledene stene koja je bila malo na jednoj uzbrdici. Znate, pa ako se spuštate ka centru, prvo ide ta trošarina, pa ide, ne znam koji deo, ide železnička stanica, Kičevo i onda ste polako već u tom centralnom delu Niša. Sada, da smo ovo snimili 10 godina ranije, ja bih vam pričao neku drugu priču. A u stvari, glavni junaci mog detinjstva, naravno, to je jedno sirovo, dakle, možete misliti, sirova sredina, znači ljudi oprilično, a ne znam, onako, prostodušni, ali i prosti, ali puni života zato. I sad, ja koji se, znači kad malo bolje razmislim, nisam mogao da se rodim u idealnijoj sredini. Oko mene, dakle, mangaši, oko mene cigani, oko mene, mislim, taj neki polusvet, ali ima ljudi koji imaju digniteta, imaju srce. To su tu sta deca s kojima se ja makljam, igram klikere, futbal, ulica je, dakle, šljaka, još je strma ulica. Kad padnete na toj šljaci, to nikada do moje 14. godine nije bilo, laktovi nisu mogli da mi ne budu oguljeni. Uvek kad padnem, koleno, laktovi i ovde se uvek neko roknem. Tu je slepočnica ova ili ova. Uvek je to bilo u krastama. A ja sam se zapravo rodio u toj kući. Jedno što ja pamtim, to su bile ploče. U toj kući, to je bila kuća koju su moja majka i moja tetka, njena sestra, zapravo, da kažemo, dva stana, ako sam u zidom odvan, da. Moja tetka i sestra, i ovamo otac, majka i ja. I pazite, moj otac je bio džez muzičar, ali svirao i zabavnu muziku. Bio je glavna faca u tom kraju, zapravo on je bio najbolji desovan. Pre toga je bio u Beogradu, znači Piroćanac. Baš iz, malo takođe, ono, da kažem, baš iz Pirota, koji je najmističniji grad, to sam te kasnije shvatio i pisao o tome. To je stara plajena, to je apsolutno ta hrana i to, znate, ta peglana kobasica, ta vurda, taj ovči kačkavalj, ovči sir, to su nevjerojatne stvari. Apsolutno, ono, blizina granice takođe, ta jerma, čudo jedno. Ali taj čovjek je vrlo brzo otišao u Beograd kao klinac sa 15 godina, napravio skandal u Pirotskoj gimnaziji čuvenoj, što je krio od mene, da je gađao svoju profesorku. I onda ode da bude muzičar, ode da nauči da duva trubu, da vrši srednju muzičku i bio je tamo. I onda se dođe u Niš, kad je u Nišu otvorena opera. I onda, mislim, imali svoj neki jazz sextet, ali oni svemeno svirao i u simfonijskom orkestru i u pozorištu, bila ta živa muzika ispod stage-a.
ja sam s majkom stalno išao, nikad nisam volao pozorište, imao majka takođe, ona žena, to sve bilo ona prava žena, međutim, šta je, ona je morala da lovi njega, da gleda da li je tamo. I tako je uvek dobijala mesta da biste mogli da vidite muziku ispod ovog, barem delimično. I ona je morala da vidi da li je tu njen Milivoje, njeno najzlatnik, kako ga je zvala, koga je inače stalno grdila i psovala. Bila je strašno ljubomorna, imala je zbog čega, mislim, to se je bio oko, kažem, pravi Harry James, njegov omiljeni film bio Mladić s trubom i Bal na vodi takođe. I, dobro, Sačmo je bio zakon i sve te, mislim, te, kažem, te plaćne koje sam, gde sam, kad sam se rodio i nikad, ono čega sam bio svestan, bile su ploče. I ono što je najtrajnije, što me prati do dana današnjeg, to su imena, to su Ray Charles i Arsen Dedić. Ali tu je bilo sve ostalo, znači tu je bio gramofon marke Suprafon i tu je bio jedan magnetofon onim starinskim trakama. I na tim trakama su bili snimci od Duke Ellingtona do Korni grupe. Ja mislim da mi je otac već tada, po 11. godini, mislim da sam imam već long play, mislim prva, da kažemo, rock and roll long play, kada je bio jedan neki obskurni album Jimmya Hendrixa, to pamtim. Jimmy Hendrix i nekakve dve kobre oko njegove face, onako, to je bilo to. Poslije sam tražio tu ploču, nigde, ni u jednom katalogu, ni u jednoj, čak i na onom Amazonu, bilo kom ne možete naći taj album, potpuno, mislim, znači nekakve veliko bootleg izdanje. Ali ja sam, dakle, ne možete da verujete da imate jednu, kažem, primitivnu, zašto ona reći, primitivnu sredinu, onako presan život, ja sam to voleo, a uđem onda u tu kuću, taj deo kuće, onako, tu je bila niska kuća, kućica, onako, nije to bilo, mi smo bili niža srednja klasa, ali oni su me jako dobro čuvali, kako da kažem, onako, ja sam smatrao da smo mi, jako bogati, zapravo, bio sam najbolje čuvano, maženo, paženo dete, ali i vrlo drilovano, bili su jako strogi, u tom smislu, jer nisu verovali šta su oni to dobili, šta im je došlo, ja sam tu shvatio da nešto nije u redu. Dakle, u redu, otac je vidio da ja muziku, da to je apsolutno sve, moja religija, sve, sam apsolutno ta muzika. I bio je ponosan na to, ali nikome ni truba nije išla. Pokušavao da ja duvam u trubu. I dajte, vi trubu ne možete da duvate, to nije poput saksofona. Vi morate da dubite taj pisak da biste, odnosno usnik, da biste proizveli zvuk. Možete mu, da sam duvo koliko mamlaz, i kaže, ma ne mogu, tata, pusti mi, ono, ajde. Onda sam ja svirao harmoniku u trećem razredu i došao do ovih valcara kod čuvenog Jove Valjevca, koji je ovde, recimo, ovde bio kralj, ovom isto Amerikancu, on i njegov brat Vlada Valjevac. I posle 6 meseci čeka Jova koji je zajedno s mojim ocem su osnivili to udruženje muzičara džeza, zabavne i narodne muzike. Tako su, tako da sam na to, ajde, on meni daje časove, dođe kod mene kući. Na tu famoznu redanu stenu se, mislim, nekako doko trlja, i posle 6 meseci otac nas zatiče kako Čekajova i ja igramo klikere. I onda sećam se kad mu Čekajova kaže, ej, vidi, kaže, Čiro, kako sam znao, još je mali, baš je, mislim, on je rekao, mislim, tako sam bio apsolutno sluhistan, neverovatan, i sve daroviti, sve to, ali, dete je. Mene je naprosto mrzalo dalje da vežbam. I sve češće, mislim, mi smo bili ocenjeno što treba i mi igramo klikere. I to kako igramo klikere? Mi smo u sobi, ali to je bio drveni patos. I sad tu su one daske, pa neki žlep se ovako, i to bude rupa nekako. Ili igramo na keke, ili igramo na rupu. Vrlo je teško da se pogodi rupa na ovim daske, to je bilo Aličika i ovaj, mislim, tako bio ovako sportski tip čoveka, ovako veštni, još bio dovoljno mlad. I igrao, ono, trudio sam, igrao, apsolutno sam se, ja bih se ja namučio da bih, ako hoću da ga pobedim, jel, ono. I to bude tako neko vreme i onda otac digne ruke od toga. A je li skupljenje bilo to jednom džez muzičaru, što je sin praktično bio kum džez festivalu u Nišu? Da, ali to je puno kasnije. Ali šta sam ja primetio? Primetio sam tu da nešto posebno postoji u brizi mojih roditelja. I drugi roditelji su imali decu. Nisu samo na toj ledenoj steni Mirjana i Milivo imali jedinca ili jedinicu sve jedne, razumete? Nešto tu, šta se, mislim,
oni su bili strašno zabrinuti i njihov pogled je govorio samo jedno, ono, otkud nama ovo dete? Bukvalno, oni su me doživljavali kao neko ko je pao na zemlju. I eto, pao je tu kod njih. Da, mene rodila Mirjana Ćirić, ali moja majka je posle imala tezu da su me zamenili u porodilištu. To mi je stalno pričala. To je ono kad su roditelji, mislim, ja sam smatrao da je mnogo dobro biti jedinac i da sam strašno ušao, da sam učauran i da tu su moje ploče. Tu, na televiziji sam sa socem mogao da gledam sve te filmove. Naravno, filmovi su sa Johnom Wayneom, pre svega. I svi ostali moji likovi, ljudi poput Jamesa Stewarta, Richarda Widmarka, Garija Coopera, kog sam već pametio, Roberta Mitchuma, ali sad, dakle, sve ono, sva ta klasika Hollywooda je igrala, to se prikazivalo na tom, mislim da, pa jeste to bio, jako bi majka radila u zavodima RR, koji su se tek posle se to prozvalo EI, odnosno elektronske industrije, jeli? Mi smo imali neka televizijski aparat iz istočne Nemačke, Visapart se zvao, Bog da se čuva ovako, mislim da smo imali prvi u kraju. I kad su bili neki važni događaji, komšiluk se skupilo tu da gleda, da to nešto gleda, neke TV serije i tako dalje, iz tog vremena. I zapravo, znate, nije bilo potrebno neko posebno iskupljenje, jer sam video, dakle, tu muku, dakle, oni su bili outsideri i shvatili su da imaju sina koji je po njima, kako su bezgranično volili, i smatrali su da sam vrlo darovito dete, ali da apsolutno nisam za praktičan život. Nikome ne može da zna bolje od oca i majke. Oni su odmah znali gde će biti moj problem. I onda je valjda bila taktika ta, čuvali su me od svega, ali su naravno uspeli su da ne postanem bahati, oholi, odnosno sebični jedinac. Svišno sam morao da budem odlikaš u školi. Samo to. Samo škola, škola i škola. Tako da nikako da... Posle sam svirao bubnjeve. Svirao gitaru. Otac mi donese bubnjeve u moju sobu u dvosobnom stanu. Majka hoće da se razvede, otac ne mari. Mislim, on je uvijek bio ovako pravi cool igrač. Ništa tu otac... Moj krevet je tu. Ne znam, ona Slovenija les, ona tako zvane momačke, dečačke sobe, jeli? I tu sonori bubnjevi... Vi znate šta je bubanj? Komplet bubnjeva. To je meni bilo u sobi, u drugom gimnazije. Znači, svi mi dolaze. Idi, molim te, donesi mi sok. Dok jedem u kuhinju da donesem sok, vi čujete, znate kako pršti činela kad se udari po tome. Doboš, timpanovano. Udri, to... Ne zgrada, ja sam tad već bio baš u strogom centru. Ori se centar Niša. Ovaj komšiluk ne sme ništa da kaže, pošto mi otac i dalje bio u burnautu. Mislim, on je uz to bio opasan igrač. Miran, tih, povučen, blage naravi. S tim kad i čuti, trpi sve, dok mu on je bio prava devica. Kad se muškarac rodi kao devica, to sklonite, dajte ga u armiju, u specijalci ili dajte ga negdje, samo van društvene zajednice. Muška devica nikako ne bi smela da bude i sviram ja te bubnjeve i onda shvatim da je to užasna stvar da vi dođe bubnjar, njegov prijatelj daje mi časove, ko će da razdvoji levo od desne noge i levo od desne ruke, to je strašno, kažem, otac mi kaže, ti si lenj, Zorane. I on njemu kaže, znaš šta, ovo ti je gore nego rudarski posao. Tu je meni rekao, pa sin, kako hoćeš da bude? A ja sam već pisao poeziju, pio sam, jer mi je srpski od uvek sam već bio zapravo, to je opet ta predestinacija. Sam bio pisac, u trećem osnovne škole sam imao nekakav sastav koji je obišao ceo Niš i mislim da ga je moja majka i odnela u grob. Priča uvelog lista. Kako? Priča uvelog lista. Potpuno obskurna. A što znači moja majka odnela u grob? Pa mislim, ona je to čuvala, mislim da je... To je suviše delikatna priča, nije to čeo, ali to je čitav, mislim, od trećeg razreda taj komad papira izvučen iz, kako se ono kaže, iz sveske, ono, sredina. Ja mislim da je to bio pismeni sastav ili nešto tako, ali kako sam ja to napisao, znači ja priču uvelog liste, ja sad...
znate, ne mogu da se ti, ali ja pripovedam o tom nekom... Naravno, nek ja sam od svoje majke nasledio tu vrstu saosećajnosti, tu bezgraničnu empatiju. Znači, ako neko ostavi ženu u komšiluku ili ovo ono, ili ako žena ostavi muža, ona tu ide da sređuje stvari. Psovačica taj psovački vokabular, to ni jedan pisac u istoriji srpske književnosti nikada nije iskazao, to sam samo ja iskazao, ali preko moje majke, tu sam nju prepisivao. Nikakog drugog, znači to, navodno Mađari imaju najbogatiji taj rečnik moguće, ali moja majka je baš nišlika, njena majka je iz Bugarka, iz toj Sofije, a otac iz negde iz Leskovca, tako da nemamo veze sa severom i sa majom, mislim su baš južnjaci. Mislim da krenjam sam u tom trugu, dakle Niš, Pirot i Leskovac, da kažem, i Sofija ovamo, to je tek luda stvar da moj deda kao komunista beži u Bugarsku i tamo mazne Bugarku iz ugledne porodice i dovodi u Niš. A posle taj deda kao sve propio i majka je uvek psovala i klela svog oca, koga nikad nisam ni upoznao, on je umro kad sam imao 3 godine deda Jovu. Kad sam ja kasnije, mnogo kasnije počeo da pijem, ona je smatrala da je to taj gen. I još više ga je klela i psovala i govorili mi da sam ja, da sam se odmetnuo na deda Jovu i da to ništa neće biti od mene. Ali nikada nisam, naravno, drukali su me. Znao sam da su Srbi rođeni denuncijanti i moji prijatelji i svi ti ljudi, sav taj svet, nikad se nisam krio i pio, kako da vam kažem, kad sam počeo da pijem u 25. godini života, verovalo bi ili ne, tako. Ja stalno, mnogo volim da pričam o tome, se čudali, to nikad nije bila moja šorica čaja, ali to je već bilo vreme kad sam se prvi put ženio i to nisam želeo, ali... Tako, kako se to kaže, neplanirana, neželjena trudnoća. Ta moja empatija me uvela u paku, iz kog nikada nisam uspio da izađem. To uvelo lišće? To je taj pad tog, to je bukvalno bila priča o padu, ali da, ja s toga ne sećam, sam bio klinac. A majka ikad priznala da je pogrešala u proceni, ništa neće biti od tebe, sine Zorane? Ko? Ona? Ona se posle hvalila, nekako priznala. Pa telegram Vojislava Koštunica završio kod nje. Oni su nju posle kontaktirali. Ona je bila, boga mu, pa odem kod Olje Bečković, ne znam, drugi, treći put kad sam gostovao. I ona mi kaže, a Olje je zaista bila moj čitalac. Još pre te Ninove nagrade. Ninova nagrada je golem nesporazum, ona mi je ogromnu nesreću donela, ali dobro, i veliki broj potpuno pogrešnih čitalaca. Ali imate strašno mnogo čitalaca, proglašeni ste najčitanijim piscem 2002. Pa da, pa i dan danas je hobodno, mislim, znam po parama, ako su te pare mogli dobiti od Milička Mijovića, ništa se nije prodalo kao hobo. Znači, ja znam koliko sam novaca dobio, sam tada mogu da se razvedem. I kad ljudi vam kaže da sam ja primio Ninovu nagradu i pristao na to, samo da bih mogao da se razvedem, oni kaže ti si ološ, pričaš gluposti, mislim, dobro, ti u redu, tačno. A kakav te i telegram je završio kod majke, Koštunica? Vi ste zaboravili da sam ja, da je Vojislav Koštunica meni čestitao na Ninovoj nagradi. I to čuvala mama? Stigne meni telegram i ja kažem ovima, pa dobro, ovo je pisao Tijenić, jer Tijenić je bio moj čitalac i vidim da to mi je lično. Kažu, Koštunica je pismen čovek, u redu, zna, pa on je rođen, Beograđan, to je nekdo uskadarili, rođen u kući Nikole. Moj uvijek je takođe obožavao Koštunicu, kako je moja majka, dok je otac, recimo, volao Đinđića ovako, pošto je otac bio čovek akcije i ove mu bio tunjar. A ja sam vrlo brzo digao ruke od jednog i od drugog i sad, ono, mi smo se uvijek svađali, oko svega, jeli? Ratovali smo, ali kad sam ja postigao već prvi uspeh, jer sam već prvom knjigom dobio tu Brankovu nagradu, moja majka rekla, pa to je moj sin. Sam rekao, što hoćeš, počekaj, ti si mi rekla da... A ja sam ti već u to vreme, posle godine, ne znam, posle 14 meseci uspeo da se zaposlim kao diplomirani ekonomista. Sada se 9. aprila 1990. A ja sam radio u centrali kao ekonomista, bio sam šef jednoj četiri žena, uzaj četiri, nekom odredu žena, njih 10 ili 12. I... Dolazio sam na posao uvek u odelu, svakog dana druga košulja, druga kravata. Dobri. Tad sam bio uz vrlo za Antu Markovića. Imao sam lister odela u stilu Ante Markovića. Murina odela, kao ono baš tvornica mode, tako nešto je bilo mura, nešto je bila one Picas, Maribor, divne košulje također. Znači, styling Ante Marković. Ma kakve to je...
ali sam već počeo da pijem i sad ja odem da, u neko doba kada je već firma počela da propada, živao sam baš na 5 minuta od jer nam je centrala bila u centru grada, 5 minuta od moje zgrade. Nikako nisam mogao da ne dođem u odelu, pobogu. Ali muka je bila u tome kako da ja dođem na poslovno vreme. Ja sam kasnije od malena. Tukli su me otac i majka, ništa nije radila. Pogotovo majka. Majka me tukli u gimnaziju. Majka je dizala ruku na mene već još na fakultetu. Pa ja sam samo se izmaknem, onako, ali ništa, to mora da bude po njenom. Taj deo, jel, priča. I sada dođi ta nagrada. Ja ne mislim šta je tu bilo gore. Sad sam se zaposlio. Ona kaže, eto, moj sin, mislim, naravno, sam li ja mogao da kupujem ta odela? Ne, to su naravno, to su mi kupovali roditelji. Ja sam želao tada da nosim i uživao sam u tome. To je bio deo moje igre. Morao sam, kako da vam kažem, to je isto bio neki prost cvet, ali je bio isto, mislim, ja sam znao s tim ljudima. Pored toga, bio sam pisac i nikada nisam delio ljude na, ne znam, neke finije i prostije, na bogate i siromašne, ne znam. Nijem taj klasni pogled na svet, ali kako da vam kažem, baš sam onako radikalni marksista, onako baš ultralevčar, anarhista pravi. I znate, ali ja sam gradski proletarijat koji je imao tu sreću da ga otac i majka, da ne dozvole da osjeti to njihovo siromaštvo. Prosto. To je bilo to. Tek sam možda krajem gimnazije ili ono, kad sam otišao u vojsku, također, oni su da sam sa 18 godina kačala vojska. Džabe sam završao, ja sam posle generacije klasične gimnazije, ja sam sve poslednje uradio. Posle generacije klasične gimnazije. 80. godine odlazim u vojsku, isto 5. oktobera, celu sam Makedoniju obigrao, vidio Ratka Mladića, među ostalog, vidio Lambeta Mihajlovskog, kome sam kupio filter Jugoslaviju, nasred, kako se kaže, onog poligona, ja bazam negde, ne znam gde je moja četa, uvek sam bio, šta že, ono, kako to, mislim, haos je bio u to moje služenje vojske, pa sam po kazni zidao poligone sa mojom divnom hordom, bilo je nas 15-ak urbana ekipa iz cele Jugoslavije, mi smo donosili kasete, imali ogromno 2 kasetaša, slušali muziku, a ako nas su bili ljudi, onako, kako da kažem, nije bilo što oni bili ruralni, nego što su bili agresivni i ljudi, znate, Hercegovci, Bosanci, ono, Dinarci, ovamo, ono, Zimotskog, jedan tip koji nije mogao da shvatio da ja ne mogu da nosim postelje jer sam pun akni. I on uzima to postelje od 24 kilograma, ja sam pomoćnik, kako se to kaže, pomoćnik mitraljesca. Međutim, taj general se ne pojavljuje, on se zapio, da je bio prilep, sećam se, ne pojavljuje se na to nekako svečano i smotri. Mi stojimo još sat vremena, ovaj počinje da ronda, kuka, suza ovolike gromada od čoveka. Zvali smo, a on je nekog sela pokraj Imotskog i zvali smo ga Dalmoš, on se prozvao Dalmoš. Dok mu je da moj ortak iz Splita nije prišao, odakle si, sad ne znam te njihove dijalekte i naglaske, odakle si ti u stvari tu, a svi smo bili sa 18,5 godina, to mislim da onaj Stipe Šuvarna se odnog bacio posle srednje škole, sve. I kad je rekao to selo, odakle je to neko, sve mu kaže, idi bre, pa ti mora nikad video nisi. Ovaj čovjek su ovako spličanin, baš gradski lik tu i naravno kao osnovno slavno. Da li tada već bila grupa Metak? Nisam siguran, nismo mislili, ali recimo, oni ja sam mogli da pevamo pesme Miša Kovača, jer majka je obožavala Tomu Zdravković i Mišu Kovača. Znači, od malena to meni bilo u glavi, sam to morao. Ne morao, ja sam to naučio. Ljudi nisu mogli da shvate kad sam pripovedao tišu kafonu, ne znam, cijel repertoar Tomu Zdravkovića, sve, od A do Š znao da pevam. Ja koji sam slušao samo, šta znam, Cepelina i Pink Floyd i Dorsa i Jethro Tull i Stonesa i Creedence i Soul, sad taj sve te crnce. Ja znam Tomu Zdravković, ja znam Nedžada Salković, ja znam repertoar Isusa, ja znam sve ono, da li to Cune Gojković, da li to Silvana Arminović, jer to je naprosto moja majka, mislim, šta će mi ploča, on ima radio. I odvrne taj radio, još na toj famoznoj ledeni stojni, to ide. A naravno, bila domaćica, super, i sad je onako, igram tu futbol u dvorištu, dok se skupi ekipa dete, klinac, onako, 7-8 godina i slušam to. Zorane Ćiriću, pričate ko što pišete. Nije valjda, pa vi je strašno. Počeli smo na kultno mesto u Nišu Amerikana, ali ovoj emisiji bi stvarno falilo malo kadrova Niša. Mislite? Predlažem neku šeću po Nišu na iskvarenom. Ali znate šta, ja sam južnički pisac, ali
kao građanin, ja ću, uvek sam branio svoj grad. Ovde sam rođen, kao i kogod je moja majka i već sam sve, ta priča, jeste priča o Nišu ovako i o mom odrastanju i tako dalje, ali ne zaboravite da je to bio Nišvil u knjigama i ostao Nišvil, baš zato što nisam želao da se vezujem onako bukvalno tim nekim realizmom, da mi niko ne bi zakjerao da sam pogrešno opisao taj ćošak, taj trg, taj deo grada, kako da vam kažem, ja mislim to je meni bilo, jer smatrao sam da je sve to fikcija, i verujem u to i želao sam da to bude moj izmaštani grad, onako naravno južnički, naravno da tu bude tog polutanstva i svih tih frikova, ali moram da vam kažem, onaj Niš, čak i onaj Niš iz 90-ih je zapravo nestao. Kamo li onaj Niš kad sam ja bio mali, kad sam sledene stene, ono što sam započeo, kad su me ljudi vodili mangaši da gledam te filmove po zapovesti mog oca, a pre toga proveo sat vremena igrajući flipere, pa to na to i koji to provode? Današnje deca ne mogu da zamisle kako je to luksuzan program, kako je to uzbudljiva stvar. Izvinite se, 10 godina fliperi i stoni futbal, a onda idete da gledate Divlju hordu, koju sam gledao milion puta kao dete. Posle sam gledao još mali milion puta, kao sam gledao i dan danas. Ali pazite, sve to ste imali tada u centru Niša, ili kada mene tate i mama povedu u grad, a u centru grada vi imate mlečni restoran sa tim domaćim jogurtom, koje je pravljeno, kako da kažemo, to je bilo nešto ništa lepše, ništa mogao da popijem. U Pirotu sam pio nešto drugo od tog mleka, ali ovo ne. Mislim, ovakav jogurt ne, i te mazane kifle s kajmakom, mislim, baš ono, to je bio zdravljak. Pitajte bilo kog Niška, on će reći da ovaj centar grada, sa te Trg oslobođenja, je potpuno sakat i nikakav, samo je ružna fasada, tipična tranzicijska fasada, odnosno tranzicijono jedno čudovište, jer nema zdravljaka, nema više hotela Union, gde je Šaban Bramović pevao, o kome nismo ništa još rekli, a ja sam ga gledao godinama, živjeli smo, tako reći, zgrada do zgrade u istoj ulici, nisam smio da mu se javim, kako to bilo strogo poštovanje. Znači ovako, o ikonama Niša, o inspiraciji i tome da li je ova zemlja bila odlično podneblje za to da čak i ljudi koji nemaju mašte mogu da pišu zbog toga što smo živjeli u obilju stvari i ljudi koje smo sretili, e o tome dok ne padne blenda tamo negde na keju. Ovo poglavlje sada se zove o idolima, o ljudima u Nišu, o Nišu i Nišvilu, ali sa važnim podnaslovom nikako o ženama. Da, moja žena mi je rekla, da, moja divna jedina žena, i upravo je da ja sam se samo jednom u životu ženio i da ne spominjem to i zaista nema potrebe ići u nekakvu besmislenu lažnu intimu, da. A što se tiče idola, znate, upravo ste... Jedan idol, ja sam živao ovde, odmah iz ovih novih, ovo su tajkunske zgrade, odmah iza je bila moja zgrada, tu sam živao s tatom i mamom, a kasnije 100 metra dalje živao u nekoj drugoj fazi, opet tu, i Šaban Bramović je odmah bio u ovoj zgradi ovde, tako da je njegov stan gledao, kako sam ja napisao u jednom eseju, njegov stan je gledao na džamiju, a moja je gledao na sinagogu koja je ovde u ovoj uličici ovde. I sad 100 puta sam prošao pored Šabana Bramovića i nikada nisam se usudio da ga zaustavim, da mu samo kažem koliko ga poštujem i koliko je on moj. Znači, ono što su mi Dylan i Keith Richards, ili mislim, kogod od ovih muzičara, ajde, vi recite koje god ime, to mi je Šaban Bramović. Apsolutno, mislim, čovjek je imao neki gard, imao je neko držanje i to, mislim, ja znam ko je tu još, sve ove druge ljude više manje, ali ništa, zapravo i nije toga nimao, ali eto, bili su ti filmski susreti, upoznavao te glumce, zapravo su oni više meni prilazili, ja sam bio taj magični čira, ali ne, niko nije imao težinu toga, mislim, to je zapravo jedino kao da sam mogao da vidim Pavla Vujisića. I ta scena kad se Šaban Bajramović sešlja? Da, to je bilo, dakle... Književna. Bukvalno ja sa mog prozora gledam u poštansku štedionicu koja ima neke fancy, onako mafijaške zamračene izloge, odnosno stakla, tako da vi možete uvijek da se ogledate, ali
ništa ne vidite tamo gde su pare, gde su nesrećni penzioneri i štedioničari i ostala klijentela mučenička i kriminogena. I prolazi Šabanu u kožnom mantilu, ovako stasit, jedan. I ogleda se, to je dugačak i taj, kako se kažem, izlog, jeli, ovaj. Udjerdan zastaje, vadi češelj iz unutrašnjeg džepa mantila, a na ulje, to je orahov ulje, to je gel, to su, vidi se, to blistanje, to se sve prisijeva, i ovako, to je lepo, to je frizura, pa kako da vam kažem, nešto kao, vidim Holden iz mladih dana, možda Clark Gable iz onih filmova Franka Capra, tako nešto, ali on vraća češelj, nikoga ne dira, ide, mislim, nikom, prosto ta vrsta, i tu sam shvatio, sam čitao drugim slavnim ličnostima, poput Boba Dilana, kojima ne smete da priđete, naprosto imao je takvu auru prirodno nedodirljivog čoveka ili opasnog, da ne smete da mu priđete. A kad sam ga upoznao, zapravo video sam i kad je Neć preživljavao ovu agoniju predsmrtnu, vi ste mogli da vidite jednog uplašenog čoveka, pravog ciganina, tome sam im pisao, koji nije volao, koji nije, znao je da ovo, mislim, ovo je bio njegov grad, ali nije, znao je gde živi, imao neki gard koji nije bio suviše napadan. To sam prosto učio od njega da ne budete suviše, jer će vas ništa onda slomiti, ali istovremeno je imao gard da mu ne prilaze suviše, da se niko ne... Njegova zaštita su bile sve te ružne priče o njemu, kockar, pijanica, nekako ko... ko se samo grebe za novac, ali to nekao da je lopov. A on je, znam, pouzdano, mislim, jer otac mi je vodio to udruženje muzičara, znači mogo je, imao je uvek blanko ček da ostane da živi u Kanadi, u delovima Čikagoa i da kupi taj isti Čikago, čini mi se, pa bi onda on Barack Obama bio predsednik, a ne, jer je Barack Obama, ako ne znate, krenuo iz Čikagoa. Ali vi ste mogli takođe da živite širom sveta, a odabrali ste da ostanete u Nišu? Mogli ste da birate da odete sa svojim generacijama u inostranstvo? Ne, nije. To je bilo drugo vreme. Pored ovako, ja nikakav... Mislim da niko iz moje prve familije nije bio... Nije živo u inostranstvu. Drugo, da, ja sam toliko bio u tom svom paralelnom svetu. Ja nikada nisam... Jedva da sam hotimično... Samo sam samo hotimično... Mislim, onako, hotimično živeo i u ovom gradu. Znači, tako da, zaista mi uopšte... Toliko sam bio u toj muzici, u tom pisanju, u tim filmovima, da moram da, naravno, i u tim knjigama i stripovima, da moram da vam priznam da zaista, ne, pored toga bio sam vezan za ovaj prostor, a i znate šta, ja sam, kao što sam već pričao, vrlo rano počeo da pišem i moj prvi prozni rad je bio ozbiljan prozni rad, da sam već pričao, dakle, o famoznoj priči Uvelog lista. Ali onaj ozbiljan prozni rad je izgubljen, a to je scenarijo za jednu epizodu Alana Forda. Kada nestaju božićne jelke misteriozno u celom Njujorku i odjedanput se udružuju i Superhik i tajna grupa, tajna družina TNT, da reše ovaj slučaj. I Superhik čak ostavlja i alkohol da bi to rešio, već ne znam šta je bilo. Imao sam iskucano na Olimpija Monike, na očevoj pisaćoj mašini, kojom je moja majka kupus umjesto kamena. Preko kamena sam vedela tu Olimpiju, da što bolje drži u onoj, kako se kaže, u buretu. E, dakle, taj tekst je negde nestao, ali potpuno urađena epizoda od početka do kraja tog formata. I ljudi su to čitali, moji ortaci, to je bio drugi, treći gimnazije. Ej, Čiro, pa ovo ti je super, mislim, nekaj bi mogo da... I onda smo pokušavali da dođemo do Vjesnika Zagrebačkog, pa možda da nekako... Nismo znali da oni koji je to prevodio, Hitrec ili Hrvoj, da li on to prevodio ili ovaj Hrvoj Hitrec ili koja to radi, nisam siguran. Jer on se bavio takođe pisanjem. I meni to nekako nestade i to je bilo to. Dakle, van toga, mislim, kad sam već ušao u pisanje, shvatio sam da... Znači šta, piscu je jezik sve. Ćiriću, a da li je Niš dalje neiscrpna inspiracija? U ostalom, postoje oni koji tvrde da smo živjeli svih ovih godina u zemlji koja bi svakom piscu pomogla, jer gde god se okrene i zagrebe, pojavila bi se neka nova tema. E, pa, kad sam bio mlađi, ja sam već, čini mi se, pričao o tome da su mi stalno ljudi zavideli, da, blago tebi, oni koji imali su para, nisu bili vojni obveznici, ili su im tati mame bili generali, generalice, udbaše, nije bitno, oni zavide meni, sirotinji, koji se krijemo od vojske, koji imam 1000 problema,
Kaže, blago tebi, ono, a što je blago meni? Pa kaže, što je gore ove u državi, ti imaš o čemu da pišeš, je bi. Mislim, nema problema samo ono. Ovo, mislim, ne znam, valjda sam, da se psujem, ja, ipak moja majka je bila najveća psovačica i bez psovki moja književnost nije prava. Ja ću puštati pipster, to u redu. Ne, dobro, ajde, neka budu pipsevi. Da, onda je moja književnost pips književnost, može tako. Jer ova je politička korektnost, a Zoran Ćirić, to se zna, najveći borac i protivnik političke korektnosti, koja naravno znači smrt umetnosti, smrt svega. E, upravo zato, nekada smo mogli da kažemo da je Srbija, ili recimo Niš, mogao sam da imam alibi priču, zašto nisam makar u Beograd prešao da živim u ovoj našoj prestonici, gde je moj otac nekada živao i koji je zaista Beograd doživljavao kao prestonicu. I uvek je bila alibi priča, ej, u Nišu ima dovoljno bizarnih likova, ima finih tračeva, ima bogatih legendi, onako priče koje traju. Šta ćeš, mislim, koje tek treba ispričati i baciti na papir, ovekovečiti, šta ćeš ti tamo kad je ovo neka viša sila te ovde bacila, ovde moraš svoju misiju, ovde si je započeo, ovde ćeš je okončati. Znate, psihološki sam imao svoj svet od 5. godine, čini mi se. Da, sigurno, bio sam svoj ono u svom svetu, ali emocionalno, ono što smo već pričali, otac, majka i ja, to je sveto trojstvo u mom životu i jedino što još želim, hajde, želim da umrem kao Charlie Parker. Oni koji znaju kako je umao Charlie Parker, znaju čemu pričam. Također želim da završim ovaj svoj roman, ovu svoju trilogiju. Ostala mi jedna četvrtina, hajde viša silo, smiluj mi se, znam kraj, imam, sve sam u skicama sredio, samo da to lepo uradim, prva ruka je gotova, znači za to je to. Ali ono što iznad svega najviše želim, to je da se pridružim svom ocu i majici. Znate, to su jedino dvoje ljudi koji mi zaista istinski nedostaju. Ceo svoj život sam proveo sa tim umetnicima, sa mojim herojima, mojim bogovima. Tako da kada odem gore ili već gde god, neću biti sa Gogoljem i neću biti sa Muddy-em Watersom i neću biti sa Johnom Wayne-om. Tamo me čekaju moj otac i moja majka. Moja dva najsvetija lika i dvoje najboljih i najherojskih ljudi koje sam zapravo u mom životu upoznao. Zorane Ćiriću, tačka, kraj, zatvorene korice. Sami ste odjavili emisiju. Da. Hvala, bili ste divan sagovornik. Hvala vam.